Ministar odbrane Nebojša Stefanović i načelnik Generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović obilaze jedinice u Raškoj. Vojska je u stanju povišene borbene gotovosti, a ministar Stefanović kaže da je vojska spremna da svakog trenutka odgovori na sve izazove koji su pred nju postavljeni i poručio da će zaštititi svoj narod i da se neće ponoviti pogrom Srba. Naše tužilaštvo će u narednim danima razmotriti i da li postoji osnov za pokretanje postupaka protiv onih pripadnika ROSU koji su činili različite vrste krivičnog dela, dela terorizma, dela druga vrsta krivičnog dela koji su bile ispoljene u prethodnim danima nad Srbima u našoj južnoj pokrajini i hoćemo da ozbiljno pred svim međunarodnim institucijama govorimo šta se dešava na Kosovu i Metohiji, zbog čega se ne poštuju međunarodni propisi. U poseti se osim ministra odbrane i načelnika generalštaba nalaze i ambasador Ruske federacije Aleksandar Bocan-Harčenko i izaslanik odbrane general major Aleksandar Zinčenko kako bi se lično uverili u aktuelnu situaciju. Ambasador je naveo da su prisustvom pripadnika ROSU na dva administrativna prelaza na severu Kosova prekršeni svi postojeći sporazumi. Провокации такви ситуации претње на терену Србима који живе на Косову и Метохији, па и што се тиће Бриселског диалога између Београда и Приштине, уопште нема ни једног знака, ни једне појаве желје за тражење компромиса и за наставок диалога. Nakon provokacije koje su usledile od strane jedinica ROSU, koje se već 7 dana nalaze na severu Kosova i Metohije, predsednik Srbije Aleksandar Vučić naredio je podizanje borbene gotovosti za deo jedinica Vojske Srbije i MUP-a, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane.